Najgore je bilo ovde što se desilo kad sam došao i kad sam video prvi dan u kakvom je stanju mlekara, to što je struja bila u mlekari isključena. Ne znam koje godine, navodno čuo sam zbog dugovanja. Znači, nisam... Dobro, to ja mogu da se raspitam u distribuciji. ...dugovanja koje je ostao. I s obzirom da struja nima, a pumpe koje su izbacivale vodu u mlekari nisu radile. I to je došlo do potapanje svih kompresora, svih motora dole koji imamo, to su motori od 75 kW, to je bilo sve potopljeno i to je nanelo najveće štetu ovde u mlekari. Nivo mlekare je bio ispod nivoa nišare. Tako je. Pumpe nisu izbacivale vode i to je došlo do potapanja. I koliko imam informaciju, ta voda je stajala negde 6 godina, sve je to bilo u vodi. Svi ovi motori... Znači, šteta koja je nastala samo zahvaljujući tome što je bila isključena struja, na veliki deo.